Učenici drugog i četvrtog razreda srednje stručne škole odeljenja tehničar za polimere uče po dualnom sistemu obrazovanja. Deo gradiva obrađuju u školi, dok praktičnu nastavu imaju u kompanijama Tigar Tires i Tigar AD. Mnoge od njih je upravo ta praksa podstakla da upišu ovu školu, budući da stiču dobru osnovu za nastavak školovanja u ovoj oblasti, ali i mogućnost zaposlenja po završetku srednje škole. Cijelo odeljenje prolazi kroz celu proizvodnju od početka do kraja. Da sam upisala neku drugu školu, ne bi ništa od toga vidjela. Ja planiram dalje da idem na neki fakultet za tehnologa ili nešto slično. To što učimo tamo vidimo i onda je sve lakše se shvati i sve to. Pa instruktori su dobri i odlični su, mogu da kažem, da se trude da objasne sve što bolje. Šta u teoriji znači učenje kroz praksu? Dualno obrazovanje je model realizacije u sistemu srednjeg stručnog obrazovanja i vaspitanja, gde se kroz teorijsku nastavu, vežbu u školi i praktičnu nastavu u kompaniji stiču, usvajaju znanja, veštine, stavovi i sposobnosti vezane za stručne kompetencije, a u skladu sa planom i programom nastave i učenja. Možemo da kažemo da je dualno obrazovanje idealan spoj teorije i prakse, gde učenici stiču znanja, praktično mogu da vide ono što nauče u školi i pripremaju se za realno radno okruženje. U ovom sistemu Srednja stručna škola Pirot je od početka uvođenja dualnog obrazovanja u Srbiji i veoma su ponosni na kvalitet sprovođenja nastave. Da bi ona bila još bolja, potrebna je i finansijska podrška učenicima i partnerima iz oblasti privrede. Nedavno su predstavnici Pirotske škole učestvovali na skupu promocije ovakvih konkursa. Trenutno su raspisana tri. Za nas je bio zanimljiv i bitan treći konkurs. To je konkurs Ministarstva pravde i odnosi se na poslodavce. Ta finansijska pomoć, da kažem, poslodavcima kod kojih se školuju učenici završnih razreda po dualnom obrazovanju. Mi smo taj konkurs prosledili i kompaniji Tigar Tires sa kojom imamo jako uspešnu saradnju. S ciljem unapređenja nastave srednja stručna škola učestvuje u brojnim projektima. U toku je realizacija Erasmus Plus projekta u saradnji sa Hrvatskom privrednom komorom, a bazira se na zajedničkom mentorstvu i jačanju saradnje, komunikacije i stručnih kompetencija između nastavnika, mentora i učenika.